svima ljudi, drošno ide u Hplera. Danas ćemo igrati Brawl Stars i voljela bi svidjelo biti taj sub, da sto pristignu do tih 100 followera, da lajkujete ovaj video i da se, i da notifikacije budu uključene. Mi ćemo krenemo igramo. I hvala vam ljudi puno što ste mi se subscribe-ovali. Biće vam prethodni video, kako se zove, pri kraju videa, a mi krećemo, neću sad ovaj da igram event, znaš, loš sam baš u tome, Know, da igramo. Bakir player je dosta dobar, imat ću novi intro, postavit ću vam ga, kad budem igrao 1 protiv 1 njega, pa ćete da ga vidite. I danas ću vam pokažem baš moj novi intro, imat ćete se subscribe-ujete na kraju videa, ili možete to odmah. A mi se me pređemo, ajmo. Samo. Nisam baš pro sa njom, ali vidjet ću kako ću da igram. Samo da ne umrem. Jok. To, reši. Smo ih, jao, smo ih dobili. Samo, sam... Pored kompjutera sam, ljudi, pa imam neke grupe sa prijateljima. Možete to da ignorišite ili ću da odem iz druge sobe. Da se šalju poruke neke. Evo, notifikacija mi tiše. Ne. Nisam gledao. Vlasno što u grupu. Sad imamo da izgledaju. Ajme mi molim da prestane notifikacije. To, pobjedili smo. Uglavnom, izvinite, neške, ovdje nekako da prekinem notifikacije, ali okej. A nije Cold prihvatio zahtjev. Dobro. Intro, ja mislim da je prebrutalan, možete ga komentarišati ko hoće. A i Rokić Pokić me pita kako stavljam live chat. Odite na njegov kanal pa mu napišite kako da ga stavi. Jer sam ga ja nekako stavio, nemam ni pojma ja. Ali možete da mu pomognete, ja ne mogu nikako da mu pomognu. Meni je bio okvir kompjuter, samo izvinite. Oko sam ne početa, to ne umijem da izbrišem, ali to je jednako zaboraviti. Možete adati u friend, ali okej. I voljela bi to što sam rekao, ali baš bi voljela da stignemo do tih 100 prijateljica. Jer baš mi treba i da stignemo do tih 1000 i sve to da možemo da budemo dosta jaki ko ostali youtuberi. Idemo. Ja ne mogu da igram. I snimat ću izazove kad budemo neki stigli do K. To je baš teško, ali mislim da možemo. Ali okej, ajmo. Ali meni se ne sviđa nešto, Dynamite mi se sviđa, osim oko preskakanja, to je dobro. Znači, nijedan game nismo izgubili, to je dobro. Nisam, nešto planiram da prestanem Brawl Stars, napišite mi u komentarima da ja ne da prestanem, jer stvarno baš razmišljam o tome. Izvinite samo da moram pauziram. Evo me. Znači sam gledao oko mikrofona, da li mi je uključen? Ujeste. Bježi. A, nema. Kad tu igra, kad tu neko radi. Ne. Vratili se. To mi se sviđa. I možete da odgledate prošli video, jer ima dosta koji nisu mi odgledali video. Biće vam postavljen novi video. Koliko god da gledate staro, bit će vam samo postavljeni novi i da li je prije ili da li je posle video. Izvinite što dugo nisam postavljala video, ali nisam mogao. Ajde, reš ga. Može. Ja neću možda bravo peze za rešavanje, to mi je stvarno dosadno. Nešto stvarno sam razmišljala, hoću li neću. Čuvao sam džemove, čuvao. Neka nož. Samo da ne punim ultu. Moram da nahilam. I siđi ću odih tupi. Nisam. Skapirao njegovu formu. On je rik. Da.
Pariče. Ali dobro. Dvindel igra Bakir, ne, ne igra. Mislim da ovo samo. Ja mislim da sad Rokić Pokić snima. I jeste, da, da. Ako sam tačan. Ako sam tačan. Ne, nije to Rokić Pokić, to je neki... Dobro, nije, ne znam kako se zove, da li minio kanal. Ima nešto sad stavlja klipere. Ajde, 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 molim te. Ne, loš. Ne, ne, nemoj srđu, nemoj. To, ekspertu. Koji smo mi šmokljani? To je casko. Ne, loš sam, loš sam. Da, moj casko. Ok, ajde, ajde. Ne zavidja se. Bježi, upucat će te. Ja ti kažem. Ajde, ajde, samo ga lati. Ajde, brate, samo ga dobije. E, bravo. Teleportova se. Ajde, ja izgubit ćemo ako ne on, sad nas, ako ne prevlada. Neću. Ne, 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 ne. Kako je dobar. Ekspert je ovaj. Ne, izgubili smo. Dobro. I pričajte mi koje oči igrice da vas snima, jer od baš ima puno, većinu, kako se zove, ja mislim, bi volio da mi samo napišete odgovor, da ili ne? I što da snima, jer mi baš da se... I ko hoće da ima baš dobre videe i live-ove, predložio bi mu, ko hoće da snima na kompjuter i to, neka instalira Streamballs. To vam je aplikacija gdje vi snimate preko kompjutera, možete live-ove, možete šta hoćete. I predložio bi vam video editor Filmora 9, on kako se zove, edituje i one slike, ko hoće slike da edituje. Možete i Filmora 9 na telefonu. Zove se Filmora 9 Go. I to je baš isto, ali samo što je različita. Ovaj na kompjuteru je zelena. Tamo je crvena. Njegova picture, slika. Ko ne razumije. Ajde, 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 ajde. Nisto pravi da kao uđe. Ne. Ne dam ti, ne dam ti! Ej, izgubi smo. Dobro, ne mari. I to bi bilo to od ovog videa, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem videu. A do toga lijep pozdrav i ćao. I kanal će vam biti gore u lijevom uglu, a novi video dole u lijevom uglu. I vidimo se, ćao!